Dobro veče. Gledate N1 dnevnik. Ja sam Maja Žeželj, ovo je Vest dana. Nastavlja se izlazak Srba iz kosovskih institucija. Ostavke podneli poslanici Srpske liste i sudije. Albin Kurti tvrdi da je povlačenje Srba kamuflaža za odbijanje francusko-nemačkog predloga za rešenje pitanja Kosova. I ostale vesti i teme u dnevniku. Pretnje novinarima danas osudili i Ministarstvo informisanja i izvestilac Evropskog parlamenta. Policija saopštava da radi na rasvetljavanju slučaja. Patrole obilaze zgradu u kojoj je redakcija danas. Vratite se na mesta odmah. Vratite se na mesta odmah. Svi se vratite na svoje mesta odmah. I rasprava o rebalansu budžeta u Skupštini Srbije protiče u naelektrisanoj atmosferi. Na suđenju u Belivukovoj grupi optuženi Vojislav Đorđević izjavio da povlači iskaz dat posle hapšenja jer su mu, kako tvrdi, policajci i inspektori pretili. REM obavio javne razgovore sa predstavnicima televizija koje su konkurisale za petu nacionalnu frekvenciju. Sutra delimično razvedravanje uz porast temperatura, biće oko 15 stepeni. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg pozvao je telefonom predsednika Srbije Aleksandra Vučića i preneo mu da sve strane treba da se uzdrže od koraka koji bi izazvali eskalaciju, odnosno od jednostranih poteza koji bi ugrozili mir i stabilnost. Kako je saopšteno iz predsedništva, Aleksandar Vučić mu je poručio da Srbija nastoji da održi mir i da će tome ostati posvećena. Tokom dana su Srbi na severu Kosova nastavili da daju ostavke u institucijama Kosova, a Euleks je pojačao svoje prisustvo na terenu. Poslanici Srpske liste vratili su mandate Skupštini Kosova, a administracija je zvanično prihvatila primopredaju. Njihova imena su vrlo brzo izbrisana sa sajta ove institucije. Istovremeno, policajci iz Srpske zajednice za region Sever razdužuju opremu, a mediji prenose da na ulicama Severne Mitrovice nije bilo policije. Svoje ostavke ozvaničile su sudije i administrativno osoblje. Naše kolege Albanci su preuzeli naše predmete koji su predmeti hitne prirode i mislim da tu u ovom trenutku oni imaju veliki problem kako će sve to da organizuju. Sad čekamo samo jednostavno način na koji ćemo da se razdužimo sa predmetima, sa opremom koju smo zadužili i kancelarijama. Mogu da govorim samo u svoje lično ime, ja ne, više se ne vraćam, a ostalo prepuštam političarima. Pitanje je šta sledi? Za sada odgovor niko ne nudi. Predsjednik Srbije tvrdi da je Srbe bar 20 puta zaustavio u nameri da napusti institucije i ponavlja da su zahtevi povlačenje odluke o tablicama i formiranje zajednice srpskih opština. I da ovaj povuče odluku o tablicama. Znaju oni da se to neće dogoditi. A šta je korak B? Nema koraka B. I to je bilo uvek moje pitanje. Ali šta sad, ja mogu da vam kažem šta su posledice i kako to može da izgleda. Pošto ja ne mislim da je Amerikancima stalo do sukoba, naprotiv. Euleks je rasporedio dodatne patrole na severu Kosova, ali pojašnjavaju da nisu preuzeli policijske odgovornosti kako se u medijima spekuliše. Na ovu misiju, kao i na KFOR, računa Beograd u očuvanju reda i mira. Ako budu mislili da će Albanci da dođu da uređuju život na severu, a na to nemaju pravo ni po briselskom sporazumu, niti po volji naroda, plašim se da će to voditi u katastrofu. Iz opozicionih stranaka koje su bile kritične prema briselskom sporazumu iz 2013. godine, sada poručuju da je taj dogovor mrtav. Poslanik u Skupštini Srbije Slaviša Ristić podržava čin izlaska iz institucija Kosova. Bojim se da je malo kasno došao, jer mnoge probleme danas ne bismo imali, da je na vreme ta poruka okrenuta. Nažalost, došli smo u situaciju kada je to jedino sredstvo ostalo sa kojim Srbi imaju nekakvu šansu da pokušaju da stvore nekakve nove uslove za znatno ozbiljnije razgovore i pregovore. Kada će strane sesti za pregovarački sto nije poznato, a odgovor ne daju ni oni koji procesom posreduju. There is a clear obligation for the Kosovo.
Jasna je obaveza Kosova da odmah uspostavi ili odmah preduzme korake za uspostavljanje zajednice srpskih opština. Ovo je obavezujuća zakonska obaveza Kosova i kontinuirani neuspeh njenog ispunjavanja ne samo da potkopava princip vladavine prava, već šteti reputaciji i kredibilitetu Kosova. U dodatku i rečenica da je na obema stranama da ispune svoje obaveze koje proističu iz Briselskog sporazuma. Za to vreme sve više nesporazuma na relaciji Beograd-Priština, na severu Kosova neizvesnost kao stalni način života. Sanja Sovrlić, N1 Beograd. A idemo sada i do Prištine, tamo je Zana Cimili. Zana, kako se ostavke Srba komentarišu u Prištini? Da li postoji neki plan da se njihov izlazak iz institucija nadomesti nekako? Ovde, rekla bih, nema velike zabrinutosti oko povlačenja srpske liste iz parlamenta, ali ona postoji i kada je reč o drugim otkazima, kao i o načinu kako će se u buduće braniti javni red i mir na severu Kosova, jer do sada su se povukli njih oko 150 iz sudskog sistema, kao i oko 600 policajaca svi srpske nacionalnosti. U vezi sa ovim premijer Albin Kurti je izjavio da bojkot nije rešenje i da za institucije nema alternative. On je apelovao na Srbe da ne napuštaju institucije, jer su, kako je rekao, javni servisi za sve građane i pozvao ih je da ne nasedaju na manipulacije. Kurti je rekao da su nekoliko puta tokom godine da je bilo pretnji da će Srbi napustiti institucije, da je bilo najave da će biti vakuma, nereda i nezakonitosti. Nakon ostavke četiri gradonačelnika na severu Kosova, prema ekspertima ustavnog prava, predsednica Vjosa Osmani moraće da raspiše izbore u roku koji odredi Centralna izborna komisija, odnosno u periodu od 30 do 45 dana. Ističe se takođe da ako nema volje i uslova za izbore, onda vlada Kosova može da imenuje administratore u ovim opštinama koji bi obavljali poslove u opštinskim službama do održavanja narednih parlamentarnih izbora. Upitano zahtevu za formiranje zajednice srpskih opština, Albin Kurti je odgovorio da on nema, da on u vezi sa ovim pitanjem već 9 godina odgovara i da nema novih odgovora oko zajednice srpskih opština. Što se tiče situacije na severu, Kurti je rekao da se ono što se sada dešava, uglavnom objašnjava, kako je rekao, pokušajem Beograda da se zakamuflira svoje odbijanje nemačko-francuskog predloga i da se u suštini ne radi o nijednoj drugoj temi poput tablica ili zajednice srpskih opština. Interesantno je bilo da je Kurti po prvi put danas izjavio da Kosovo u principu nije protiv nemačko-francuskog predloga. Dakle, on je dodao da je Srbija zainteresovana da sabotira dijalog i svaki dogovor i da je izabrala put saradnje sa kriminalnim strukturama na severu. Kurti i Svečla su izneli ocenu da Srbija preko srpske liste kontroliše Srbe na severu i da situacija tamo nije, kako su rekli, ništa novo, već je samo nastavak destruktivne politike Srbije u odnosu na Kosovo. Inače, iz kosovske opozicije smatraju da Kurtijeva vlada mora da uzme u obzir politička i ekonomska dešavanja u regionu, kao i šire, i da dodatno ojača podršku saveznika. Takođe ima i oštrih kritika, dakle, onih koji oštro kritikuju Kurtija, rekavši da on pomaže Srbiji kako bi francusko-nemački scenario doživeo neuspeh. Evo, predlažem da u nastavku čujemo šta je premijer Kurti danas rekao na konferenciji za novinare. Prandaj edhe çfarë po ndodh tani? Ne radi se o registarskim tablicama ili zajednici, suspenziji Nenada Đurića, radi se o protivljenju francusko-nemačkom predlogu koji su izradili u Evropi i Evropskoj uniji. Ovu koordinaciju koju imaju sa Kremljom i Putinom, oni koriste onima koji ih još slušaju, kao što su pripadnici kriminalnih struktura. Ovo što se sada dešava uglavnom se može objasniti pokušajem Beograda da prikrije protivljenje francusko-nemačkoj inicijativi ili predlogu. Srbija je zainteresovana da sabotira dijalog i svaki dogovor. Način za to koji je odabrala jeste pretnja građanima.
Taj put nije put mira i saradnje, niti izgradnje dobrosusedskih odnosa, čemu smo posvećeni. Takvi pokušaji će biti neuspešni. A o najnovijoj situaciji je reagovala američka ambasada u Prištini, rekavši da povlačenje Srba iz kosovskih institucija nije rešenje za trenutne nesuglasice i da ovo pitanje ima potencijal da još više eskalira u nove tenzije. Istovremeno, pozvane su kosovske institucije da bez odlaganja poštuju svoje obaveze, što znači da se odmah odloži rok za proces preregistracije, dok se pitanje registarskih tablica ne reši u dijalogu, kao i da odmah počnu pregovori o osnivanju zajednice opština sa srpskom većinom. Zana, hvala ti. Čuli ste našu Zanu Cimili, javila se iz Prištine. I dalje nije poznato ko je redakciji Dnevnog lista Danas poslao mail sa pretnjama ubistvom. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova poručuju da rade na rasvetljavanju svih detalja. Reagovalo i Ministarstvo informisanja, iz kog je saopšteno da pretnje osuđuju, da su one nedopustive jer ugrožavaju živote zaposlenih. Urednik Danasa Dragoljub Petrović za N1 kaže da se od kada te novine postoje nisu susreli sa ovako jezivim pretnjama i da zaposleni zbog toga strahuju za svoju bezbednost. Pretnje zbog uređivačke politike i profesionalnog obavljanja posla nisu im strane. Godinama prolaze kroz to. Međutim, u nedelju im je na službeni mail stigla poruka koju urednik Danasa opisuje kao najjeziviju do sada. To je u stvari opis šta će se desiti u redakciji kada upadnu neki, kako taj čovek navodi, neki desničari koji su spremni da poginu za svoje ideje i kako će prštati meci, kako će sve izgledati kao napad na francuski list Charlie Hebdo, koji je poginuo 12 naših kolega. I zato ljudi jesu malo zabrinuti. Nije naivno i kada vam neko mnogo benignije preti, a naročito kada preti da će upasti u redakciju i pobiti zaposlene. Zaposleni su slučaj prijavili policiji, odakle poručuju da će preduzeti sve mere kako bi se identifikovala i uhapsila osoba odgovorna za pretnje. Je bi to ono pre svega bilo ohrabrenje i nama, a i ohrabrenje da država neće da toleriše razne manijake koji se osmele da preti celoj jednoj redakciji. Podržao nas je onako dosta rutinski predsednik u hit tweetu, ali mi dalje mislimo da je cela atmosfera u društvu doprinela da se, koju stvaraju političari pre svega, doprinela da tako razni ludaci imaju hrabrost prosto da jednoj ozbiljnoj novinskoj kući i njenim novinarima prete ubistvo. Na ceo slučaj reagovao je izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik preko društvenih mreža. Zabrinut sam zbog pretnji Dnevnom listu Danas u Srbiji. Mi u Evropi moramo uvek da stanemo protiv nasilja i pretnji novinarima. Kao izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju uvek ću se boriti za slobodu medija i zaštitu novinara. Da je zaštita neophodna i da je ovako ponašanje prema novinarima nedopustivo, smatraju i iz Ministarstva informisanja i telekomunikacija. Najoštrije osuđujemo pretnje koje su upućene urednicima, novinarima i kolumnistima dnevnih novina Danas. Nedopustivo je da neslaganje sa uređivačkom politikom medija bude iskazano pretnjom kojom se ugrožavaju životi zaposlenih u medijima i kojima se ugrožava lična bezbednost i profesionalni integritet novinara i medijskih radnika. Sa pretnjama koje su upućene redakciji novina Danas upoznata je i stalna radna grupa za bezbednost novinara koju predvodi predsjednica vlade Ana Brnabić. Iz NUNS-a navode da je o svemu obavešteno i tužilaštvo koje je odmah reagovalo. U tom smislu veliki značaj i same grupe jeste zato što omogućava tu vrstu komunikacije između tužilaca i predstavnika, tužilaca i policije i predstavnika novinarskih udruženja, koji apsolutno treba da uklone sve te šumove koje eventualno postoje, a da bi se slučaj procesuirao. Jer za ovakav slučaj je veoma važno da se veoma brzo procesuira. Iz Udruženja novinara Srbije poručuju isto i kažu da se nadaju da će nadležni u najkraćem roku saopštiti rezultate istrage i ko stoji iza pretnji. Do tada zaposleni kažu da im iz policijske stanice Vrača rečeno da će patrole često obilaziti ulicu i objekat u kom je redakcija Danasa. Tako da za sada deluje da i država želi da se obračuna sa tim anonimnim
kako bih rekao, anonimusima koji prete našim novinarima i našoj redakciji. Jelena Mirković, N1, Beograd. U specijalnom sudu nastavljeno je suđenje grupi Veljka Belivuka. Na početku današnjeg ročišta odbranu je izneo optuženi Vojislav Đorđević, inače bivši rukometaš. On je rekao da u celosti menja iskaz koji je nakon što je uhapšen prošle godine dao u SBPOK-u. Iskaz je povukao jer je, kako tvrdi, bio pod strahovitim pretnjama i pritisima policajaca i inspektora. Rekao je da mu je sugerisano kako da da iskaz, koga da optuži, kao i da ukoliko tako ne uradi, nikada neće izaći iz zatvora. Kaže da jeste navijač Partizana, ali da nije član jedne organizovane kriminalne grupe i da nije počinio krivično delo koje mu se stavlja na teret. Pred sudskim većem danas je govorio i okrivljeni saradnik Srđan Lalić, koji je u julu sklopio sporazum o saradnji sa tužilaštvom i nagodio se na kaznu od 18 godina zatvora. On je detaljno opisivao na koji način je sa drugim okrivljenima pripremao i izvršavao ubistva. Srpska ekonomija otporna je na krizu, tvrdi ministar finansija Siniša Mali, koji je poslanicima obrazlagao rebalans budžeta za 2022. godinu. Međutim, i raspravu o toj temi u senku su bacili međusobne prozivke vlasti i opozicije i situacija na ivici incidenta. Šta vi sad radite, narodni poslanič? Vratite se na mesta odmah. U ovo se pretvorila rasprava o rebalansu budžeta posle govora poslanika Narodne stranke Miroslava Aleksića, koji je poručio da je srpska privreda na kolenima, da se vlast non-stop zadužuje i da zato svaki građanin duguje 5000 evra, a nova zaduživanja prave se da se pokrije rupa u budžetu koja je sve veća. Penzija penzionerke iz Vrnjačke Banje za septembar 2022. 11.390 dinara. Ovo je ček koji mi je žena dala da vam pokažem i da vam kaže da ne lažete više. Telekom Srbije danas isplaćuje platu iz kredita. Reč niste rekli na akviziciju Telekoma kada je preuzeo Copernicus Technology, Radius Vector, Avecom i tako dalje. 500 miliona evra je bila akvizicija. Vaše upravljanje elektroprivredom Srbije, na čije čelo ste postavili Grčića, je došlo dotle da ste uništili EPS, da sada iz budžeta pare građana Srbije prebacujete u EPS. Smanjili ste budžet za Kosovo. Premijer ove zemlje, Ana Brnabić, u Berlinu, sastanči sa Kurtijem, sa lažnim premijerom države Kosovo, kao punopravnim premijerom, iza nje zastava Kosova, i potpisuje sporazume sa Kurtijem. Boro, opet nisi pio lekove. I najzad o Kosovu. Kada god, dragi građani, vidite problem na Kosovu, da znate da taj problem postoji zato što je Vuk Jeremić postavio svoje tupavo pitanje pred Međunarodnim sudom pravde, koje nas je zakopalo i dovelo u situaciju u kojoj se danas nalazimo. Pre toga, novi stari ministar finansija čitav dan pokušavao je da objasni da Srbija nije ekonomski zakopana i da je država upumpala 63 milijarde dinara građanima da mogu, kako kaže, da troše. I to su veoma važne stvari, jer govore o tome da je naša ekonomija ne imuna na krizu, jer to ne sam i neću da kažem, ali više otporna. U vreme najveće, najteže krize Srbija pobeđuje u ekonomiji. I ja ne kažem da smo mi ni ekonomski tigar, niti da je kod nas sjajno, samo kažem da smo možda u ovom trenutku malo bili sposobni. Šta je sve nastavilo da raste u Srbiji, ministar financija nije baš pominjao. Kaže da u kešu imamo više od 300 milijardi dinara u budžetu. Nikad niža stopa nezaposlenosti nije bila nego danas, a plata je u prosjeku 640 evra. Ljudi znaju kad odu u prodavnicu, biraju hoće li uzeti pavlaku ili paštetu jer nema za oba. Pa vaša premijerka je rekla da za 40.000 koliko je minimalac otprilike, čak i manje, ne može 3 dana preživi žena. I upravo je. Za poslednjih 10 godina zadužili ste Srbiju preko 15 milijardi evra. Recimo, od ministra niste mogli da čujete 38% poskupljenje za mleko, 54% poskupljenje ulja, 63% poskupljenje mesa, 64% poskupljenje šećera. Litar i po kravicinog mleka, gospodine Mali, znate kolika je cena mleka?
I dalje vas gledam. 270 dinara košta mleko. Džaba vama sva ta statistika, na stranu sve to, realnost je mnogo surovija, a ona se zove glad. I mleka ima, da znate, kao što ima i ostalih životnih namirnica, za razliku od mnogo većih i jačih zemalja od nas, koje su imale nestašice i brašna i testenina i svega ostalog, u Srbiji svega imate. Poslanici Srbije raspravljaju i o tri kredita, jedan uzet od Emirata, drugi uzet od Francuza za rušenje Savskog mosta i izgradnju novog i trećeg da bi Srbija kupila tehnologiju za prečišćavanje otpadnih voda. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. Elektroprivreda Srbije je u prvih 9 meseci ove godine izgubila 79,5 milijardi dinara. To je za 2,9 milijardi dinara više od plana, piše list Danas. List navodi da je to neto gubitak od 676,6 miliona evra za 9 meseci. Kada se tome doda katastrofalno poslednje tromesečije prošle godine, kada je napravljen gubitak od 187 miliona evra, to znači da je EPS za poslednjih 12 meseci od septembra do septembra izgubio više od 863 miliona evra. Pritom u prvih 9 meseci ove godine potrošnja struje u Srbiji smanjena je za 4%. EPS je u prvih 9 meseci proizveo 12% struje manje u odnosu na isti period prošle godine, dok je i proizvodnja u termoelektranama bila manja za 4% od prošlogodišnje. Regulatorno telo za elektronske medije obavilo je javne razgovore sa predstavnicima 4 televizije koje su konkurisale za dozvolu za 5. nacionalnu frekvenciju. Televizija Nova S jedna je od 4 televizije koje su konkurisale. Osim nje, predstavili su se još i BK Telekom, Kopernikus i Adria Media Grupa. Predstavnici Nove S ubeđeni su da je ta televizija još na prvom konkursu, kada su dodeljene 4 nacionalne dozvole, ispunjavala sve uslove da dobije nacionalnu frekvenciju. Ceo programski elaborat televizije Nove S u stvari urađen između ostalog sa ciljem da se otklone oni nedostaci i da se zapravo tržište unapredi. A kada kažem nedostaci, onda pre svega govorim o nedostacima koje je sam REM konstatovao svojim izveštajima i ono što je upravo služba za nadzor Saveta REM-a ustanovila da postoji kao nedostaci na tržištu. Sa druge strane, jako smo vodili računa o onome što je konstatovala i strategija razvoja sistema javnog informisanja 2025. godine. Dakle, uzeli smo u obzir šta je to što bi trebalo na tržištu dodatno razvijeti. Pre Nove S predstavio se Kurir TV. Da li je to Kurir koji više ne psuje, pitala je predsednica REM-a Olivera Zekić. Prvi čovek Kurira i Adria Media Grupe Igor Žeželj morao je da objasni zašto je između dva konkursa tužio članove Saveta REM-a. Što se tiče tužbe REM-a, stvarno nam nije jasno zašto nam niste odgovorili na naše pitanja i na naše konstatacije vezano za odluke REM-a, vezano za N1 i funkcionisanje N1 i Nove S u prethodnom periodu, dok su bili ovaj, kako se zove, registrovani kao strani kanali iz Luksemburga. Mislim da smo mi to već objasnili u pratećoj dokumentaciji, jako smo temeljno o tome pričali, znači programski kontinuitet naravno da postoji, a pravno gledano mi smo konkurisali sa Nova S televizija deo i mislim da smo to jako jasno i precizno opisali u dokumentaciji. Na pitanje zašto konkurišu za treću frekvenciju, kada već imaju dve nacionalne dozvole, predstavnik Kopernikusa dao je slikovit odgovor. Pa to su dva brata, blizanci su, oni je vlasnik jedne firme je jedan brat, vlasnik druge firme je drugi brat, eto, blizanci, da. BK TV takođe se predstavila. Pre nego što su i počeli da izlažu, predsednica REM-a ih je prekinula. Dobar dan, gospodo, vi ste, znači, nemate ni jednu ženu, ništa, ono. A što je niste doveli? Dodela 5. nacionalne frekvencije očekuje se oko nove godine, najavila je predsjednica REM-a Olivera Zekić u pauzi razgovora sa kandidatima. Petar Gajić, N1 Beograd. Do kraja dnevnika i ova priča. Kako je dolazak Rusa i Ukrajinaca uticao na izdavanje stanova u Beogradu?
a pre toga o ratu u Ukrajini. Najmanje 4,5 miliona ljudi u Ukrajini danas je bez struje. Gradonačelnik Kijeva Vitali Kličko još juče je upozorio sugrađane na moguće restrikcije struje i vode i čak ih i pozvao da privremeno napuste grad. U drugom ključnom gradu Hersonu, koji je pod okupacijom ruskih snaga, ukrajinska vojska tvrdi da su stanovnici primili SMS poruke sa pozivom na evakuaciju jer Rusi očekuju protiv napad. Šefica informativne službe ukrajinske vojske tvrdi da Rusi lažiraju povlačenje iz Hersona kako bi namamili ukrajinsku vojsku na ulične borbe, prenosi CNN. Evropska komisija uskoro će razmotriti paket finansijske pomoći Ukrajini, koja bi mogla da dobija i do 1,5 milijardi evra mesečno. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski o tome je telefonom razgovarao sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen. Звичайно, обговорили сьогодні з пані Урсулою фон дер Ляйн посилення тиску на іранський режим. Його співучасть в російському терорі повинна бути покарана. І це питання ми винесемо не тільки на рівень наших традиційних партнерів. Увесь світ знатиме, що іранський режим допомагає Росії подовжувати цю війну. А отже, і подовжувати дії тих загроз для світу, які спровоковані саме російською війною. Якби не іранське постачання зброї агресору, ми б зараз були вже ближче до миру. А це означає ближче до повного вирішення продовольчої кризи. Cene izdavanja već skupih stanova u Beogradu dodatno su porasle posle dolaska stranaca zbog ukrajinske krize. Oni koji su odlučili da na tome zarade i izvuku svaki dinar, stanove iznajmljuju pre svega dobrostojećim državljanima Rusije i Ukrajine. Neki zbog toga čak otkazuju stanove dugogodišnjim stanarima. Od dolaska građana Rusije u Beograd, cene izdavanja stanova su drastično skočile, toliko da pojedini stanodavci otkazuju dugogodišnjim stanarima da bi stanove izdali strancima po nekoliko puta većim cenama. Stanodavac nas je obavestio o povećanju kirije početkom meseca telefonskim pozivom. U tom telefonskom pozivu su bili uslovi da ili plaćamo 600 evra od nove godine ili da se iselimo početkom decembra. Mi smo sada očajni jer su stanovi čak i na periferiji grada od 30 metara kvadratnih oko 350 do 400 evra. Ali ni pridošlicama u Beogradu nije lako da pronađu krov nad glavom, a i kada ga nađu, previsoke kirije su iza njih žestok udar po džepu. Nisam prvi put u Beogradu, pre februara sam plaćao manji stan blizu centra grada oko 250 evra. Planiram da dođem u novembru. Naša firma se tamo preselila, ali još ne mogu da iznajmim smeštaj ispod 1000 evra mesečno. Mnoge moje kolege su se preselile za stalno ili na duže, ali poznajem ljude iz drugih kompanija. Najčešće IT i mnogi imaju problem da nađu stan. Moj prijatelj sa porodicom i malom decom dvosoban stan mesečno plaća 1200 evra, a tražili su im 6 kirija unapred. Stanodavci različito gledaju na mogućnost da zarade usled dolaska stranaca. Neki tvrde da bi svako na njihovom mestu pokušao da zaradi 700 ili više evra umjesto dosadašnjih 300, dok drugi smatraju da nije u redu povećati cene dugogodišnjim stanarima. Zbog velike potražnje, kada se stanovi oglase, izdaju se za jedan dan, kaže Nikola Čobić iz City Eksperta. Navodi da cene jesu skočile, ali da neki stanodavci koriste situaciju zbog dolaska velikog broja ljudi iz Rusije. Nažalost, neki stanodavci to malo više koriste, pa su podigli cene i dosta iznad realnih, ali opet i takvi stanovi pronalaze svoje zakupce. Ljudi čuju komšija je izdao za ovoliko, prijatelj je izdao za onoliko i onda na osnovu toga oni formiraju neke svoje cene. Dogovori o iznajmljivanju stanova na duže vreme padaju zbog dolaska stranaca, najčešće IT stručnjaka kojima je za radnu dozvolu potrebna prijava prebivališta. Neki donose gotov keš sa kojim su spremni i da kupe precenjene kvadrate. Nama je vlasnik dao 2 nedelje da mi napustimo taj stan i on je meni tu rekao da je dobio mnogo dobru ponudu koju ne sme da propusti, da taj stan proda jednom Rusu. I rekao da su stvarno mnogo dobre pare u pitanju i da prosto on
ne sme da propusti takvu priliku. Da se potpiše ugovor o zakupu koji vas donekle štiti, donekle kada kažem da ne mogu baš da vas izbace preko noći i da ne mogu u toku perioda trajanja zakupa da vam podignu kiriju. A oni koji su ostali bez stana sada moraju da nađu smeštaj po visokim cenama. Pristojan stan od 30 kvadrata na pristojnoj lokaciji teško da možete pronaći za ispod 400 ili 500 eura na mesečnom nivou, što ranije naravno nije bio slučaj. A kako platiti stan ako je prosečna plata u Beogradu u avgustu bila 94.000 dinara? Miloš Đošić, N1 Beograd. Evo i prognoze kako će vreme biti ove nedelje zna naša Sara Botić. Kosili vlažne maramice, proizvod godine 2022. Nakon nekoliko tmurnih, svežijih i kišovitih dana, utorak nam, nakon maglovitog jutra, donosi postepeno razvedravanje i porast temperatura. Sa zapada sve više jača greben povišenog vazdušnog pritiska koji tera oblake dalje od Balkana. Zato će narednih dana preovladavati vedrije vreme, a temperatura će ponovo biti preko 15 stepeni. Noć pred nama biće pretežno oblačna, ali uglavnom suva, bez padavina. Sutra će potpuno sunčano biti jedino na planinama, dok će niži predeli ostati zarobljeni među maglom i oblacima. Tek će u drugom delu dana početi da se razvedrava i u nizijama. Minimalna temperatura oko proseka kretaće se uglavnom između 7 i 10 stepeni. Sutra će uz jačanje juga maksimalna temperatura ponovo biti preko 15 stepeni, a na istoku i do 18. U srijedu i četvrtak sunčano i još toplije, temperatura će lokalno biti i do 19 stepeni. U noći na petak doći će do naoblačenja sa severozapada, tako da je moguća kiša, a doći će i do blagog pada temperature. Toliko o vremenu za danas, želim vam prijatno veče. Kosili vlažne maramice, proizvod godine 2022. Vi ste gledali Dnevnik, odmah posle Dnevnika pogledajte i za vesti gost Danice Vučinić. Večeras je tužilac i član stalne radne grupe za bezbednost novinara Branko Stamenković. Gledajte N1.